Svi punoletni građani Srbije sa važećom ličnom kartom i prebivalištem u Srbiji od 28. aprila mogu da se prijave za pomoć od 60 evra posredstvom sajta Uprave za trezor, a od 5. maja i preko call centra pozivom na broj telefona koji će biti naknadno objavljen. Zainteresovani se za pomoć mogu prijaviti do 15. maja do ponoći. Svi primaoci penzije i primaoci novčane socijalne pomoći će automatski biti prijavljeni za dobijanje novčane pomoći, tako da nije potrebno da se prijavljuju. Pod primaocima penzija smatraju se i korisnici privremene naknade, invalidi rada, druge i treće kategorije invalidnosti, odnosno preostale radne sposobnosti. Ostali punoletni građani Republike Srbije koji imaju aktivno prebivalište na teritoriji Republike Srbije i važeću ličnu kartu mogu da se prijave putem portala Uprave za trezor i to na sledeći način. Elektronska prijava identična je kao i prošle godine kada je država građanima davala po 100 evra pomoći. Odlaskom na sajt Uprave za trezor idp.trezor.gov.rs za prijavu će biti neophodno uneti 4 podatka. Sve što će biti potrebno da građani urade nakon ulaska na sajt je da kliknu na polje podnošenje prijava i tamo unesu JMBG, broj lične karte i banku u kojoj imaju otvoreni račun. Ukoliko građani nemaju već otvoren račun u nekoj banci, u upadajućem meniju treba da kliknu na banku preko koje žele da im bude isplaćen novac i time se automatski prijavljuju za ovu pomoć. Na taj način će im biti otvoren jednokratni namenski račun bez ikakvih troškova. Penzionerima, kojih ima više od 1,7 miliona, prvih 30 evra biće isplaćeno 6. maja, a drugi deo od 30 evra u novembru. Dodatnih 50 evra biće im isplaćeno u septembru. Isplata prvih 30 evra za ostale građane počeće 12. maja i očekuje se da će taj proces biti završen u roku od 8 dana do 20. maja. Drugih 30 evra oni će dobiti u novembru.